Vide un mare quanto è bello, spira tanto sentimento. Tanto fa e suona, guarda qua chi su giardino. Marko Milanović, solista, član vokalne grupe Konstantin, član crkvenog hora Branko, pravnik i naš gost danas. Marko, šta si od svega ovoga ti najviše? Pa ne bi se fokusirao samo na jednu od ovih stvari. Jednostavno, ja sam miks svih tih stvari i sad već po vokaciji pravnik, diplomirani pravnik, ljubitelj muzike, ljubitelj operskog pevanja, ljubitelj druženja, a to sve muzika omogućava čovjeku. Ti imaš 28 godina, za ovih 28 godina dosta toga si uradio, sve ovo što smo pobrojali, radio godinama unazad, nije to odjednom došlo, ali smo te svi primetili po učešću u emisiji Ja imam talenat. Da, eto, publika imala priliku da me vidi u emisiji Ja imam talenat i da na neki način izađem iz ove lokalne anonimnosti. Iako je dosta ljudi u Nišu znalo i za moje pevanje i za neko moje muzičko obrazovanje i nastupe koji su se dešavali i u okviru horskih svečanosti i u okviru nekih drugih niških festivala. Pevao sam 2-3 puta novogodišnji koncert kao solista sa simfonijskim orkestrom u Nišu. Ipak ovaj show mi je omogućio da i ljudi van našeg divnog grada eto, čuju i za moje pevanje, da čuju da je Niš zaista rasadnik operskih talenata, rasnih glasova, i da i mi ovde u ovom delu Srbije imamo i tekako čime da se pohvalimo. Ko je otkrio tvoj talenat? Pa ja sam to više puta rekao i u onim svojim intervjuima po raznim novinama, ali prvi put nekako da neko je čuo da ja mogu da pevam i da to može da bude jako lepo je nastavnica Minja Smrekar, još u tada osnovnoj školi Filip Filipović, sada je to Duško Radović. I tada si pevao u horu? Jeste, tada sam u stvari pevao samo u delenju i valjda učiteljica Valentina Đorđević primetila da sam nestašan i kao eto neka dođe nastavnica Minja da čuje ko bi mogao da predstavlja školu na tada festivalu Deče pesme Majska pesma. Nastavnica Minja je došla, tako me izvukla iz masa, ajde otpevaj ovo, otpevaj ono, tebi će Novak Radulović da pravi kompoziciju, pevaćeš na tom Deču festivalu. Ja tad kao nisam ni znao šta me sna, što autoritet je nastavnik i kako sad odbiti. Ajde pevaću. Pevaću, zašto da ne. Kako je Marko zablistao u talentu, a vokalna grupa Konstantin i tamo blistaš, boga mi? Pa znate kako je to, ta saradnja se isto desilo spontano, jer jedan moj prijatelj iz grupe morao da ode jer je otišao da živi za Nemačku i onda su pozvali mene, da li bi ja želeo da se uključim i da postanem u stvari bariton u toj grupi, iako sam tenor, moj glas je tenor. Ja sam pristao i eto mi se jako lepo družimo, oni su mi bili izuzetna podrška u finalu jer nisam hteo da moj nastup bude onako svakidašnji, da bude matrica i samo pevanje. Hteo sam da u stvari grupa bude moja orkestracija i da kolega Bojan Mladenović na klaviru upotpuni taj doživljaj. Mislim da smo imali pun pogodak zbog toga što i oni koji su nas čuli u talentu tamo uživo na prvoj probi, producenti su onako baš dizali palac kao to je sjajno, takvu kombinaciju do sada nismo imali. I eto ta saradnja se nastavlja, baš smo juče došli iz Varšave, imali smo divan koncert na prvoj proslavi Vidovdana koja je organizovala Pravoslavna poljska crkva u Bjalistoku, to je grad na severoistoku Poljske, poznat po najvećim šumama koje se zovu u stvari plućima Evrope. Jedan sveštenik koji je igrom slučaja završio studije u Beogradu, studije teologije, nam je bio domaćin. Prosto tamo se još jedna spontana saradnja desila između Bjalistočke filharmonije, najpoznatijeg njihovog vokalnog sastava, etno sastava, Kapelavzi Varšava. I imali smo dva koncerta, jedan sa filharmonijom, jedan celovečernji naš na proslavi Vidovdana. Puni utisaka smo došli. Crkveni hor, Branko, je tvoja ljubav, rekla bih. Pa lepo ste rekli, ja sam u crkvenom horu Branko od svoje 16. godine i evo već 12. godina kako sam u crkvenom horu. Toliko nastupa, toliko novih zemalja, toliko puno odlazaka i gostovanja u inostranstvu i to zaista bogati čovek. Jednostavno proširuje mu vidike, donosi nova poznanstva, samo spoznaju, tako da eto, crkveni hor je jedna baza, jedna oaza u koju se ja uvek vraćam i koju uvek nosim sa sobom gde god da sam.